Ok, ovo snima. Dobro je, 3 sekunde je već prošlo. Ok. Samo sekundu, evo uključim štopericu, jer je kritično da me ne zaključuju na fakultetu. Evo ga uključeno vreme. E sad, ja sam malo sredio tablu, malo sam doprepisivo stvari. Evo šta je, naš half-bridge konverter ima poznat deo. To je sekundarna strana, to je center tap ispravljač. Ne mora da bude center tap, može da bude Grecov spoj, može da bude full bridge. To sam već pričao, analiza je potpuno ista kao kod push-pulla, kao kod full bridge-a. Isto tako, kod full bridge-a sam radio Grecov spoj, dakle pun diodni most kao ispravljač i sve one probleme koji se tiču situacije kada vode sve 4 diode. Sve isto se može preslikati ovde. Šta je novo? Novo je to što smo bacili kondenzatore C1 i C2 umjesto jednog prekidača, njegovog high side drivera, drugog prekidača i njegovog high side drivera, low side drivera. Dakle, ovde jedan prekidač i low side driver idu napolje, ovde jedan prekidač i high side driver idu napolje, a ujedno se ovi kondenzatori C1 i C2 mogu koristiti kao filtriranje. Dakle, ako je vam ovo V-in, dvostrano ispravljen mrežni napon, vi nećete ovde da stavljate ljuti elektrolit da biste paralelno njemu uvezivali još dva elektrolita. Ovo dva elektrolita mogu da vam urade taj posao i da vam obezbede VX. Zato je situacija prilično složena. Dakle, ovde vam je multifunkcionalni su ovi kondenzatori, a pritom mi smo smatrali da ti kondenzatori su sa beskonačnom kapacitivnošću, da je njihov ripple zanemarivo mali. I onda nastane problem oko računanja struja tih kondenzatora. Sada smo razrešili niz stvari. Prvo smo rešili, našli, da je ovaj VX dat kao D1 sa D1 plus D2 VIN, ako mi je konverter u continuous conduction modu i pattern provođenja mi je kao što je ovde prikazano, dakle, to je jedna stvar, magnetizacijona induktivnost vam je regla koliki je napon VX. I u slučaju da vam je D1 jednako D2, VX je tačno jedna polovina VIN. Dakle, nikakvi razdelnici, ništa. Niko nije pomenuo kolike su kapacitivnosti C1 i C2 do ovog momenta. Druga stvar, struja magnetizacije ILM, koja je smatrana za konstantu, dakle, ja sam računao jednosmernu komponentu struje magnetizacije, ta jednosmerna komponenta je N D2 minus D1 sa D1 plus D2 puta I out. Kako je to dobijeno? Dobijeno je iz uslova da je srednja vrednost struje IP jednaka nuli, jer je ona srednja vrednost ove i srednja vrednost ove. Dakle, sad koja je u plusu, koja je u minusu, sa svim je sve jedno, pošto je ovde nula srednja vrednost i ovde nula srednja vrednost, i IP srednja mora da bude jednako nuli. I to vam je odredilo kolika je jednosmerna komponenta struje magnetizacijom induktivnosti. Dakle, sad smo vrlo čisti teorijski sa tim. Ono što je bio poseban problem, to su struje IC1 i IC2. One se sastoji iz dve komponente. Jedna je filterska komponenta, to je ova ovde, koja je redna veza kapacitivnosti, dakle C1, C2 sa C1 plus C2, DVM po DT. Dakle, to je ono što ide ovde po vertikali i posledica je filtriranje VIN-a. Ako je VIN konstantno, te komponente nema, jer DVM po DT je jednako nula. I druga komponenta je komponenta koja potiče od IP. I ona se deli u skladu sa C1 i C2 kao preko strujnog razdela. U slučaju da su vam C1 i C2 jednaki, što nije baš sasvim daleko od istine, ali nije ni sasvim blizu istini. Jer tu ćete vi da stavite kondenzatore jednakih kapacitivnosti. Ali one neće baš da budu jednake, jer elektroliti su vam poznati po tolerancijama. Naprimjer, ova tegla od elektrolita, koja je do duše prilično stara tehnologija, on vam ima kapacitivnost od 2200 mikrofarada, dakle to je jedan ozbiljan elektrolitski kondenzator, za 350 volti, ali ima plus 50%, minus 10%. Dakle, vidite, može da bude i 3300 mikrofarada, a može da bude i 2200, minus 220 i 2000 mikrofarada. Dakle, to vam je prilično, 50% vam se šeta, više od 50% vam se šeta vrednost kapacitivnosti. Dakle, imajte u vidu da nije baš da su oni sa svim jednaki, da imate garanciju tapiju da su jednaki. To nam sad nije toliko bitno. Za potrebe crtanja ćemo da kažemo, pretpostavimo da su jednaki. Jedna polovina te ekvivalentne kapacitivnosti, te jednake, te kapacitivnosti jednog i drugog kondenzatora koja je CA, puta CA DVIN po DT je filterska komponenta, ono što je posledica filtriranja VIN-a. I imate da se struja IP deli u IC1 i IC2, na pola strane. Dakle, ovde na gore mi ide jedna polovina IP i ovde na dole mi ide jedna polovina IP. I to je ono što je meni bilo potrebno.
I naravno, poslednja, ova narandžasta aproksimacija, narandžasta aproksimacija kaže ako ovde zaista beskonačno čvrst napon, dakle nema nikakve promene sa vremenom, otpadne dv in po dt i ostane da ic je 1 jednako minus 1 polovina ip i da je ic 2 jednako 1 polovina ip. I sada smo razrešili skoro sve. E sad, šta možemo još da uradimo na osnovu ove tabele? Dakle, da ništa zapravo nismo nacrtali ozbiljno od dijagrama, a šta možemo da zaključimo iz ove tabele? Možemo da zaključimo dosta stvari. Jedna od stvari koju možemo da zaključimo je, ajde vidimo šta je sa VL srednje. VL srednje je jednako 0, to vam je volt second balance. A to je jednako. Mislim da nema potrebe ovo 1 sa test da pišem, to sam prestao da pišem još pre 5 nedelje ili 6, dakle, radimo samo flux linkage. Dakle, šta imamo ovde? Ovo mi traje D1TS, to će da se skrati, znači D1, a to D1 će da bude D sada, neću da pravim nikakvu razliku između D1 i D2, dakle, neka bude D što množi N, e sad ovako, Vin minus Vx, Vx je jedna polovina Vin, dakle, to će biti N Vin pola minus Vout. Pa onda imam jedna polovina minus D, znači plus, čekaj, to volt second balance da obrišem, da oslobodim prostor. I verovatno da promenim flomaster, pošto ovaj nije moj favorit. To je naravno opet pitanje koji je koji. Dakle, plus, što imam, aha, jeste. Imam ovde jedna polovina minus D, jedna polovina minus D, što množi minus V out, pa onda ide plus, plus. Pa sad opet imam jedno DTS, samo što je D2, ali neću da pišem to, nego će da bude D1 jednako D2. Pa će biti opet NVin pola minus Vout plus plus. I sad koliko imam poslednje trajanje? Jedna polovina minus D, opet jedna polovina minus D puta minus Vout. Što je jednako. Što je jednako. Hajde sad da vidimo koliko imamo ovih D puta NV in pola. Da ja uzmem neku drugu boju za označavanje, evo ovo je dovoljno šljašteća, dakle, to imam ovde i imam NV in pola ovde. Znači, na dva mesta imam, znači, to će biti 2 puta D puta NV in pola. Dakle, ovo i ovo će odmah da se skrati. E sad, šta imam još? Ja ovde imam minus V out, svude je minus V out, znači minus V out, a tu minus V out množi šta? D plus jedna polovina minus D plus D, to je ovo, plus jedna polovina minus D, zatvorim zagradu, što je jednako. Ovde izvučem vertikalu da odvojim jedne jednačine od drugih jednačina. Vidimo što se ovde skraćuje, minus D i plus D, D i minus D, jedna polovina plus jedna polovina je 1, dakle to je jednako NDV in minus V out, što je jednako 0. Dakle, V out vam je jednako, V out vam je jednako NDVI. NDVI. Vodite računa da glavni izvor zadataka za ispit kod ovog konvertora je uslovljen time da mi D1 nije isto što i D2. Drugi izvor je da mi C1 nije isto što i C2. Dakle, to su dve mogućnosti koje ja mogu da eksploatišem na ispitu. Vodite računa o tome, dakle, ja ne mogu ceo kombinatorni prostor da vam ovde napišem formula, da ih prepisujete po sitnim papirićima, ali to su mogućnosti, treba da razumete ova izvođenja koja sam radio na prošlom času i sada. Dakle, to je V-out. Dobro. Ono što me još interesuje, interesuje me šta će da bude sa ulaznom strujom. Ok. Ja imam ovde stanje, imam ovde ovu tabelu. Dobro. Ovde piše kolika je struja IP. Znam da je ILM jednako nuli, pa ako je ILM jednako nuli, ja ću sada malo da doradim ovu tabelu. ILM koji je jednako nuli, ILM koji sam dobio da je jednako nuli, jer mi je D1 jednako D2, ću da slonim. Pa ću ovde da imam samo NIL, NIL, pa ću ovo plus NIL da obrišem, je li tako? Nula će da ostane i nula će da ostane, a ovo minus NIL ću da pomerim na levo. Minus NIL. I vi se naravno pitate da li je ovo posledica demencije ili nekog drugog mentalnog poremećaja, međutim nije. Posledica je male table. Ja sam ovo radio zato da bih ovde oslobodio prostor za još nešto. A šta je to nešto? To je struja I in.
kako ćemo da odredimo struju i in? Ovde, u stanju 1 mi je uključen prekidač S1. Ok? Šta vodi dioda me ne zanima. S1. Dakle, i in se sastoji iz IPIT, dakle, iz struje primara, evo ga, IP, i jedna polovina IP koja ide na drugu stranu. Dakle, ovde mi je i in u prvom segmentu i S1 plus i C1, što je jednako, što je jednako. I S1 je struja primara, a i C1, namerno je napisano ovde, je minus jedna polovina struje primara. Prema tome, to je jednako jedna polovina struje primara. A struja primara je N puta i L. A i L je isto što i i out. Znači, to će biti jedna polovina. Dakle, mislim da vam je to jasno da je i L jednako i L srednje, što je jednako i out. To je ampere second balance koji je napisan po ovom čvoru ovde. Dakle, dobili smo da je IC jednako IL minus IOUT. Dakle, srednja vrednost je jednaka nuli, prema tome srednja vrednost IL je jednaka izlaznoj struji. Dakle, to će biti znači jedna polovina N IOUT. Okay. Onda imam da je prekidač isključen. Struja primara je jednaka nuli. Zato što je jedan prekidač isključen i zato što je drugi prekidač isključen. Dakle, oba prekidača su isključena. Struja primjera je jednaka nuli. Ta nula se ravnopravno podeli, prema tome ostane nula. Istu takvu situaciju imam kada su oba prekidača isključene u četvrtoj šlapni, nula. Šta se događa u trećoj? U trećoj mi je N puta IL struja primjera. Aha, dobro. A kolika mi je ulazna struja? Ulazna struja mi je, znači imam minus N puta IL, je li tako, da je struja primara, a da, ali vodi S2. Dobro. Moramo da izvedemo posebno treću šlajfnu. Evo sad ćemo to da uradimo ovde, za treću šlajfnu. Za treću šlajfnu jedna mogućnost mi je da koristim ovo, samo i C1. Dakle, treća šlajfna i S1 je jednako nula. I in je jednako i C1. A koliko je i C1? Struja primara je IP, je jednaka minus N i L. Minus N i L, a to je minus N i out. A IC1 je jednako, evo piše dole, minus jedna polovina IP. Znači I in je jednako minus jedna polovina IP, što je jednako jedna polovina N i out. Koliko može da stane ovde? Dakle, sad ću da napišem to, opet imam jednu polovinu N i out. Okay. Dakle, sad imam i poslednju kolonu koja mi kaže kako mi izgleda ulazna struja, i in. I sad šta mogu da odredim? Mogu da odredim koliko je i in. I in veliko je jednako i in malo srednje, što je jednako 1 kroz TS, to je ono što sam hteo da pišem, pa sam odustao da pišem kod VL srednje. Znači, 1 sa TS puta ovo je jedna polovina N i out. I to se javlja i ovde i ovde. Dakle, nema nikakvog razloga da pišem ponovo, nego izvučem pred zagradu. Ovo traje DTS i ovo traje DTS. Znači, puta 2DTS. 2DTS. E sad vidimo šta će se skrati. 2 će da se skrati sa 2, TS će da se skrati sa TS. Prema tome, i in je jednako. Sad ja ipak da dovučem stolicu, lakše će biti da se ucrta sve što treba. Dakle, i in je jednako, znači N, D i out. Ok, i to smo završili. Ops, nije lepo podvučeno, međutim to neću da popravljam, pošto nije od značaja. Ipak jeste od značaja. Mislim, nije od značaja, ali meni od značaja, nervira me kad ružno izgleda, tako da ćemo sve to malo da popravimo. Ali nije zgodno baš da se piše ovako nisko. Ok, važi. I što je ostalo još? Ostalo ono čuveno da je koeficijent korisnog dejstva 100%. Prema tome, P in je jednako V in i in. Što je jednako V in puta N, D i out. Aha, N, D, V in ćemo da grupišemo, a N, D, V in vam je V out. Dakle, to je jednako V out i out. Što je jednako P out. Baš je lepo stalo. Prema tome, koeficijent korisnog dejstva koji je P-out kroz P-in pod navedenim pretpostavkama je 100%. Tako. To je gotovo.
Dakle, mi praktično imamo rešen konvertor. Međutim, za rešavanje tog konvertora koristili smo ogromnu količinu iskustava i znanja iz prethodnih konvertora i svođenja na poznato. Šta je bilo novo? To je određivanje napona na ovom midpointu kondenzatora, koji nije jednostavno, to treba razumeti zašto je tu napon pola od mrežnog napona, od ovog ispravljenog mrežnog napona, odnosno ne mora da bude ispravljen mrežni napon, ulaznog napona, i zašto se deli na dva jednaka dela struja primara koja ide na gore i na dole. To je to, ništa više. E, to smo završili. Sad više nema D1, D2. Rekao sam vam, D1, D2 su omiljene ispitna tema. Tu se može videti, mislim, tu se mogu dati relativno lako rešivi zadaci, a ti rešivi zadaci pokazuju da li vi razumete šta se događa u kolu ili ne. To je upravo ono što jedan broj studenta nikako ne voli, a jedan broj studenta voli. A oni studenti koji to vole mogu da urade ovako i onako sve zadatke kako treba, a ovi koji se baš ne snalaze ne mogu, pa onda nije baš neki omiljeni tip zadatka za ispit, ali se javlja i to prilično često. Ok? E sad, i ostalo crtanje dijagrama, i to crtanje dijagrama ne sa small ripple approximation, nego sa linear ripple approximation. Dakle, sada linear ripple approximation, crtamo dijagrame, i to će biti jedan broj dijagrama, a tu ćemo se osloniti u ubrzavanju izlaganja na prethodna crtanja i na prethodno analizirane konvertore. Čekajte, ovo baš ne briše dobro, a mora da se crta, pa ću da prođem još jedno, izvinite, zbog ovoga nisam mogao da obrišem tablu u pauzi. Dobre, nije strašno, imamo još pola sata. Ok, dakle, evo nas. Gotovo. Mislim, obrisana je bila tabla u pauzi, koliko je mogla biti obrisana. Mislim, vidite koliko me nerviraju ove malenske table. Baš je nezgodno da se priča na njima. Koliko bi lakše bilo, a ne košta puno. Mislim, baš ja nemam gde to da stavljam ovde u kancelariji, ali mogao je fakultet nešto da uradi po tom pitanju, da imamo lepše table i više prostora za to. Ok. Evo ga. S1, S2. Šta nam treba dalje? D1. D2. Onda ćemo da nacrtamo najvažniji napon, napon na magnetizacijone induktivnosti VLM. Onda ću da nacrtam ILM. Onda ću da nacrtam VL. Onda ću da nacrtam IL. Ok? Onda, šta bih mogao da nacrtam? Mogu bih da nacrtam ID1. ID1. Mogao bih da nacrtam ID2. Što se radi, da li da crtam D1, VD2? Ne znam. Ono što treba da nacrtam sigurno je struja primara idealnog transformatora i ajde nju da nacrtam ovde. I, V, I, T. To je to. I mogao bih da nacrtam struju primara IP, a ne moram, ajde vidit ćemo šta ćemo da radimo dalje, to će biti ovako jednako druga šlajka. Dakle, VLM, srednja vrednost 0. ILM je srednja vrednost 0, to smo već pokazali, dakle, mogu tako da crtam dijagram. VL nužno srednja vrednost 0, ustavljeno stanje. IL ima srednju vrednost, ta srednja vrednost je izlazna struja, evo da ovde vreme te. ID1 je samo pozitivno. ID2 je samo pozitivno. Struja primara idealnog transformatora. Ona ima srednju vrednost 0. Zašto? Zato što je srednja vrednost ILM pokazana da je 0. Srednja vrednost primara je 0, prema tome i ova mora da bude 0, jer moraju 0 i 0 da vam daju 0. Dakle, evo ga ovde. I ovde neka ide vreme T. Ok. Sad izlačimo vertikalu na TS. Izlačim vertikalu na pola TS. Izlačim na DTS vertikalu. Izlačim na TS pola plus DTS vertikalu. Tu smo. E sad da vidimo šta možemo da iscrtam iz ovoga. To će sve da bude prilično jednostavno, pošto tamo imamo tabelu. Da, ostale su mi horizontalne ose za diode, to isto nije big deal. Evo ga ovde vreme T i evo ga ovde vreme T. I da vidimo. Što kažu stanja poluprovodničkih elemenata? 1, 1, 0, 1. Dakle, gde je 0 dioda D1?
ovde, kada vodi prekidač S2. U svim ostalim situacijama, to je dioda koja je provodna. Dakle, već je to analizirano, ja sad samo ovde precrtam. Dioda D2 je nula samo u prvom segmentu, prvoj šlajfni, onda posle toga je na 1, pa na 1, pa opet na 1. I ovde se vrati u 1. Evo ga, a ovde će da padne u 0 i da tera dalje. Dakle, to smo završili. Ovo da je D1TS, nije više D1TS, nego samo BTS, dakle, ja obrišem ovu jedinicu, i ovo D2 više nije D2TS, nego je DTS. Dakle, ja sam morao da analiziram šta će da se desi ako oni budu malo različiti. Međutim, ja sad kažem, oni su jednaki, to mi je cilj, pa da vidimo šta ćemo sa time da dobijemo. VLN, napojno magnetizacijone induktivnosti. VX mi je jedna polovina VIN. Prema tome, kad je uključen S1, ja imam VIN pola. Ovdje imam plus, minus, V in pola. U ovo će biti jezivo da se briše posle. Dakle, to je V in pola. Kada vode dve diode, tada mi je transformator u šusu, to ste već imali kod full bridge-a i kod push pull-a, prema tome imam da je taj napon nula. Ja sad da obrišem u oznaku. Dakle, taj napon je jednak nuli ovde. Isto tako mi je kad obe diode vode u šlusu transformatora ovde. Kada mi vodi S2, napon na magnetizacijone induktivnosti, ovde mi je V in pola, ovde mi je nula. Dakle, minus V in pola. Minus V in pola. I evo nas ovde, vraćamo se na V in pola i ovde smo došli iz nula. I vaš dijagram izgleda ovako, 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 ovako. Dakle, potpuno je simetričan. Srednja vrednost struje je jednaka nuli. Ovde će struja da raste. Gde će da raste? Ovde će da se vrti oko nula. Dakle, ovde će da počne sa minus Im, a doći će do Im. Sada to znamo mnogo čvršće nego što sam znao kod push-pulla i nego što sam znao kod full bridge. Zašto? Zato što su mi kondenzatori to uslovili. Dakle, neka mala naponska greška neće da se integrali u struju kalema tokom dugog vremena i da to odluta. Jednostavno, kondenzatori će to da izbalansiraju. Ok? Onda, ovde mi je transformator u šlusu, struja magnetizacije ostaje. Onda, spuštamo se sa Im na minus Im, koliko smo se popeli ovde, ovde ćemo da se spustimo za isti iznos. Zašto ćemo da se spuštamo linearno? Zato što je V in pola konstantno. I ovde mi je transformator u šlusu. Dakle, potpuno isto kao push-pull, potpuno isto kao full bridge, jedina razlika što je sigurnije i čvršće definisana jednostavna komponenta na nuli. Vodite računu da ovo IEM nije big deal, dakle da je to neka mala struja relativno, jer ćete da napravite da bude tightly coupled ovaj, dakle jezgro da bude što je moguće magnetski provodnije, dakle nećete nikakav energy storage, što manja magnetizacija to bolje, velika magnetizacijona induktivnost. U pitanju su miliamperi, ovde je crtano u ovakvoj razmeri da biste videli išta, inače to je nešto malo što bi se jedno videlo. Napon na kalemu VL, evo ga ovde, piše u tabeli. Samo V in pola minus VX, V in minus VX je kao što rekoh unapred, V in pola. Znači bit će N V in pola, ovde, N pola V in minus V out. I to ću isti taj nivo da imam ovde i isti taj nivo ću da imam ovde. Znači N nije na lepo mesto napisano, to će da bude N pola V in minus V out. Pola V in minus V out. To je to. Dakle, imam ta tri nivoa i to je to. Drugo, ovde imam minus V out. Kada je u šlusu transformator. Minus V out. Sve isto kao kod full bridge-a, sve isto kao kod push-pull. Minus V out. Jedina razlika je što nije N V in, nego N pola V in, ali to je posledica kako ste uključivali transformator. On se na midpoint kondenzatora kače. I nama je izlazni napon odredio volt-second balance. Ove dve površine, pa još i ove dve površine, kad se sve to algebarski sabere, dakle kad su ove ispod nule sa minusom, a ove gore površine sa plusom, to treba da bude jednako nuli. Isto tako, ovde nam je važio volt-second balance, dakle ove dve površine su jednake. Mislim, jasno mi šta je. Dakle, da je ova plus površina, minus ova površina jednako nuli. I evo. Šta je sjelo? Počeli smo sa nekakvom početnom vrednošću koju imamo. U tu početnu vrednost moramo da se vratimo nakon periode jer je ustavljen i složeno periodični režim. Dok sam imao pozitivan napon, struja je rasla od I0 do I1.
Da li to znamo da se računamo? Pa znamo. Mislim, veoma jednostavno, znate koliko je, to ću možda da vam napišem negde, znači ne možda i neću. Posle toga se spustite ponovo u I0. Zašto se spuštate ponovo u I0? Zato što imate pattern koji je identičan na ovome. Dakle, ovo će samo da se ponovi ovde još jedno. I opet imate fenomen koji smo već pričali više puta, frequency doubling. A frequency doubling imate svaki put kad imate simetričan dvostrani ispravljač na izlazu. To smo imali bilo sa grecovim spojem, bilo sa center tap ispravljačem, imali smo i kod push-pulla i kod full bridge. Dakle, to smo završili. Hajde sad nešto da nacrtamo novo. ID1, ID2. Kako izgleda ID1? ID1, ID1, evo ga. Ovde je I0. Ovde je I1. Onda ovde je sigurno na 0. ID2. Ovde je I0. Tako da označim i ovde I0. I0. Ovde je I1. Ovo I0 nije na dobrom mjestu napisano, to ćemo da popravimo. I ovde je sigurno na 0. Ok. Šta se događa između? Pa između imate ambalans koji vam uzrokuje struje magnetizacije. Dakle, jednačina koja vam određuje struje ID1 i ID2. Imate ovde dezbir ID1 plus ID2 jednako IA. To se odnosi na segmente 2 i 4. Dakle, u segmentu 2 i u segmentu 4. Kada vam vode i dioda D1 i dioda D2, dakle, obe diode vode u 2 i u 4, ID1 plus ID2 je jednako IL. To je inače uvek jednako IL, ali ovde mi je posebno važno. Ono što ne važi uvek, to je da je IPIT, struja primara idealnog transformatora, jednaka minus ILM. To znači da je minus 1 puta ILM, dakle, to je ta struja, minus 1 puta ILM, znači IPIT, računam, čekajte kako ćemo, možda jednostavnije to da ne pogrešim neki znak, da uradimo, dakle, struja ILM izlazi iz tačke, neka to bude sa znakom minusom, izlazi iz tačke, znači bit će minus ILM. Izlazi iz tačke je minus. Izlazi iz tačke je minus, znači minus n i d1, dakle izlazi iz tačke, plus n i d2 je jednako 0. Ovo jednačinu ću da prepakujem tako da imam poznate i nepoznate na razdvojenim stranama. Dakle, bit će mi prva jednačina da je id1 plus id2 jednako il i druga jednačina da je id1 minus id2, dakle to da pređe ovamo, jednako minus 1 sa n i l. Odakle vam je id1 jednako i 1/2 sekund i l minus 1 sa n i l m, a id2 će da bude jednako 1/2 i l plus 1 sa n i l m. Ok, to je to. Kako je to nađeno? Karakteristika elementa idealnog transformatora i Kirchhoffov zakon za struje za ovaj čvor, kada smo znali da vode diode D1, D2. Šta ću ja da uradim? Ja ću da kažem da je ILM približno jednako 0, pa mi je onda to 1/2 IL. Dakle, ovde pola od I1, I1 pola približno, ovde će biti I0 pola približno, I0 pola. Pa će onda približno ista takva stvar, bit će mali offset zbog magnetizacije da bude ovde. Dakle, približno će ovde biti I1 pola i ovde će približno biti I0 pola. Evo ga. Dakle, poznati oblik struje koji smo već imali, evo ga ovako, ovde se vraćamo, tu će biti I0. Ovde će biti polovina od I0, I0 je ova tačka ovde. Ista takva situacija vam je kod diode D2. Dakle, tu nemam šta da komentarišem, samo ću reda radi da ucrtam, da ne trošimo vreme na gluposti. Dakle, to sad više ništa nije posebno interesantno, jer ste već videli. Dakle, ovde je polovina, ovde je I1 pola, uzmem pa spojim. I0 pola je ovde, uzmem pa spojim, spojim. Evo ga, vratimo ovde. Evo ga, I0 pola, I1 pola.
i 0 pola i 0 i 1 pola i 0 pola. Približno tako. Dobro, i vratimo se ovde na početak. To je to. To je gotovo. I sad je glavna stvar. Struja primara idealnog transformatora. Kakva je struja primara idealnog transformatora? Struja primara idealnog transformatora. Ovde imam struju kada mi ne vodi ni jedan od prekidača, koja je struja magnetizacije. Dakle, tu struju magnetizacije sam smatrao da je jednaka nuli, već ovde da ucrtam da je jednaka nuli. Pazite, oni nisu međusobno konzistentne dijagrame, ali ovo je po slici tačno. Dakle, da uzmete da merite ovu struju, kad bi mogla da se meri struja primara idealnog transformatora samo, ona ne bi bila bitno različita od ovoga, zato što je ovo jako malo u odnosu na preslikanu struju kao. Pogotovo u nekom dubokom continuous conduction modu. Ok, e sad što imamo dalje? Dakle, struja primara idealnog transformatora kada mi vodi samo dioda D1. Šta je to? Imam amper navojke N puta ID1, dakle ovde je struja realno, samo da napišem IM, a ovde je minus IM. Međutim, to vam je približno jednako nula. Dakle, približno nula i ovo je približno nula. To je ono što sam htio da vam pokažem. E sada, struja primara idealnog transformatora kada je šta? Kada je uključen prekidač S1. Aha, kada je uključen S1 vodi dioda D1. Prema tome imam da je 1 puta I-bit, znači I-bit, to je struja koja ulazi u tačku, pa će biti minus N ID2, ID1, minus N ID1, to je struja koja izlazi iz tačke jednako 0. Prema tome struja primjera idealnog transformatora je N puta ID1, dakle I-bit, I-p, I-t, je jednako N ID1, što je jednako N puta IL. IL imam nacrtan gore. To možemo da odredimo, još nismo odredili koliko je i nula, koliko je i jedan. Evo ga ovde. Znači, ovde će biti n i nula, ovde će biti n i jedan. To smo završili. Ok? Ovde mogu da nacrtam početak približno iz nula. Hajde vidimo šta se događa dalje. Ostala mi je još treća šlajfna, u trećoj šlajfni mi vodi prekidač S2. Treća šlajfna vodi prekidač S2. Gde si S2? S2, evo ga. Dakle, on vodi dioda, to mi je važnije od toga koji vodi prekidač, D2. Aha, ako vodi dioda D2, šta imam? Imam da je 1 puta I-bit, 1 puta I-p, I-t, kojom prilikom referentni smer plus je struja koja ulazi u tačku. Ova tačka i D2 takođe ulazi u tačku jer izlazi iz netačke. Znači, bit će plus N ID2 plus N ID2 da bude jednako čemu? Da bude jednako nuli. Odakle mi je struja primara idealnog transformatora jednaka minus n i d2, što je jednako minus n i l. Pardon, malo slovo. Minus n i l. Da možete da pratite ovo. Dakle, ovo nisu neke duboke misli, ali treba da se, dosta je teško precizno se izražavati i rečima opisivati lakše kada se rukom radi, kada vi to vidite i kada vi to crtate. Ok. Dakle, n puta i l sa znakom minus. Dakle, ovde imam minus n i 0, ovde imam minus n i 1. Izvučem liniju, zatvorim. To je to. Ovaj poslednji donji red, ako išta vidite, ja sad mogu da obrišem, to mi je bio pomoćni račun koji nije bio nešto osobito veliki. To su vam sve u vrh glave dve jednačine sa dve nepoznate, a obično su jedna jednačina s jednom nepoznatom, linerna. To je IP-t. Zašto mi je važno ovo IP-t? Zato što mogu da ga merim. Tako što je IP približno jednako struje primara idealnog transformatora. Pošto je ILM jednako nuli, a neizmenična komponenta LM-a je mala. Prema tome, kad uzmete i zakačite sondu za primar transformatora, vi ćete da vidite ovo. Vi ćete da vidite ovakvu struju. I ta struja zaista ima srednju vrednost koja je jednaka nuli. To je meni dosta važan, ovako fascinantan rezultat, kako to lepo se slaže i kako to izgleda. E, kad smo to nacrtali, šta možemo da nacrtamo još? Ovde, koliko imaš, 10 minuta. Naravno, najgori deo je crtanje templeta sa vremenom. Ovo je pomoćni račun koji mogu da obrišem. Sve važnije načine za Half Bridge smo već izveli, skrenuo sam vam pažnju na to gde je ispitna čekalica.
Dakle, ovo su prilično teške stvari koje mogu da se stave sa ovim jedan. Može da se koristi različito D1, može da se koristi različito D2. Može neka složenija varijanta da se izvede kada su mi C1 i C2 različite kapacitivnosti, ali to je već ovako malo više od 20. E dobro, što je ono što sam sledeće hteo da nacrtam? I-in. Evo ga ovde, i-in. To je nešto što je novo, što nismo imali do sada. I-in. A ono ostalo što mogu da nacrtam, i nije neka naročita mudrost, mogu da nacrtam VS1, VS2. VS1. VS2. Mogu da nacrtam VD1. VD2. Mogu da nacrtam IS1. Mogu da nacrtam IS2. I mogu da nacrtam i C. I do tada će već da bude kraj časa, a pritom ću ja verovatno biti pre toga izbačen iz grada. Dakle, VS1, horizontala, nužno pozitivna. VS2, nužno pozitivna. VD1, inverzni naplan, nužno pozitivna. VD2, isto tako. IS1, nužno pozitivna. IS2, nužno pozitivna. I C, srednja vrednost mora da bude jednaka nuli. Ok. Vreme T. Ok. Vertikala. Tu je TS. Ovde. Je TS pola. Ovde. Je DTS. I ovde je ono što ostane, tako što će mi ovde biti, ajde, neka bude TS pola plus DTS, da bude oznaka. Mislim, jasno mi šta je, nemam šta da filozofiram. Dakle, bilo ko ko ima dobru volju će shvatiti šta je u pitanju. Dakle, nije ono za učiteljice iz osnovne škole koje se namerno trude da ne shvate, da bi vas natrela da kažu neku mudru misle koju su sami smislili. Dakle, n puta i nula, evo ga ovde, n i nula. Evo ovako, zaboravio sam da završim periodu, sad je tu završena perioda, dakle ovi dijagrami su kompletni. I in, ja ga nisam crtao, ali sam ga napisao koliko je. Aha. Ovo je n i out, napisano za potrebe računanja srednjih vrednosti, a to zapravo n i out je n i l. Super. Dakle, šta je to? To je struja primara transformatora pola. Dakle, evo ovde. I evo ovde. Šta će ovo biti? Ovo će biti jedna polovina od n i nula. Znači, bit će n i nula pola. N i jedan pola. N i nula pola. N i jedan pola. Zašto? Zato što je i in jedna polovina struje primara transformatora. Zašto je to baš tako? Nije baš sasvim tako, jer to i in će da ima još jednu komponentu koja je filterska komponenta. I ono što ide direktno kroz kondenzatore. Ali to zavisi od ripla napona na ulazu. Ta ripple komponenta neće da proizvodi nikakvu aktivnu snagu. Međutim, nju ne možemo da nacrtamo pod datim pretpostavkama, zato pretpostavljam da je V-in konstantno i onda će ovako da izgleda struja i in. Ona je vrlo približno nacrtana, nije nacrtana skroz tačno, jer nisam uzeo u obzir promenu struje magnetizacije. Ta promena struje magnetizacije bi mi malko nagnula još tu struju i in, ali to je gotovo nevidljivo, tako da nema potrebe i neće ni na koji način doprinositi aktivnoj snazi, a mislim da sam u tom slučaju radio kod full bridge ulaznu snagu, prema tome nema potrebe da to ponavljamo, potpuno isti račun. Dakle, n i nula pola. Ovako će da izgleda ulazna struja. Ovu ulaznu struju gotovo nikad nećete moći da vidite, jer vam nikad nije ovo potpuno ravan na napon, jer on čak i ako je upeglan, upeglan je kondenzatorom koji je nalik na ove kondenzatore. Pa koliki je njegov ripple, toliki će biti, kolika je njegova struja, tolika će biti otprilike i ovde struja i to će da se zbrlja. Dakle, ovo je teorijski dijagram, vrlo jasno, vrlo čvrsto dobijen, ali podložen problemima. Podložen je problemu prvo zbog ripla ulaznog napona, drugo zbog razlike kondenzatora C1-C2, zato sam ga i računao. Ali ta razlika će da dovede do ambalansa,
jedan od ovih zuba će da bude veći, koliko je taj veći, onaj drugi će da bude manji. Ali srednja vrednost struje in uvek mora da ostane ista. To možete da vidite iz ovih jednačina ovde. Može da se uradi detaljnija analiza, ali čisto da znate šta možete da očekujete. Dakle, ovo I in je teorijski dijagram. Da uzmem da kačim strujnu sondu ovde, vrlo verovatno uopšte ni nalik ovome ne bih dobio, zato što bi bilo zabrljano u puno drugih komponenti, drugih efekata. Međutim, ni jedan od tih efekata neće da da bilo kakvu aktivnu snagu. Jer ako su različiti kondenzatori, koliko ovaj zub povećate, toliko ovaj smanjite, aktivna snaga ostaje ista. Ako imate komponentu filtriranja, komponenta filtriranja takođe neće da aktivnu snagu. Dakle, ovo malo verovatno da ćete ikad u životu imati. Ves je, kada prekidač vodi napune 0, kad prekidač vodi ves 2 je jednako 0. Ok, kada nijedan od prekidača ne vodi, transformator je u šlusu, pa vam ovde dođe Vx. Prema tome, dobijete tačno, vrlo lepo I vrlo čvrsto definisan napon V in pol. Dakle, nikakvog landaranja nema, vrlo lepo definisan napon V in pol, a to može da se vidi sonda. Ok? Evo ga ovde još jednom V in pol. E sad, kada Vs1 vodi, on na Vs2 napravi napon V in. Isto tako, kad S2 vodi, on na Vs1 napravi V in. I ovi naponi su vrlo čvrsti, kao kod push-pulla. Dakle, nema kao kod full bridge-a onih lelujanja I nedefinisanih napona. Jednostavno, to nećete da vidite. Ok? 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 Ovde V in. Ovde V in pol. Ok? To je to. Dobro da mi se ovo. VD1. Kad vodi dioda D1? Dioda D1 vodi kada vodi S1. To mi kaže I dijagram ovaj ovde, je li tako? Pa onda vodi kad ne vodi nijedan prekidač. Pa kad ne vodi nijedan prekidač. Za diodu D2, kad ne vodi nijedan prekidač I kad vodi S2. Kada dioda D1 ne vodi, koliki je napoj na njoj? Imate N pola V in, dakle N puta V in pola ovde sa plusom. Prema tome dva takva, biće NVIN. Dakle, dva puta manje nego što ste imali kod full bridge. Dakle, evo ga, ovde NVIN. To naravno ne treba da vas zavara, zato što to treba referisati na izlazni napon. Dakle, izlazni napon vam je NDVIN, a tamo je bio 2NDVIN. Prema tome, to što je tamo bio dva puta veći, kad ga izrazite u terminima izlaznog napona, I u jednom I u drugom slučaju dobijete isti prenapon na diodama. Ok? Ista stvar se događa ovde sa VD2. Evo ga, N, V, in. Dakle, nema neke naročite potrebe da tu filozofiram I da ponovo izvodim, to smo već radili više puta. Ok? I evo ga ovde, N, V, in. Gotovo, gotovo, gotovo. Dakle, ovo zlo paš. Eto još te IS1 I IS2. Ops, 3 minuta do kraja. Odnosno 2 minuta. IS1 I IS2. Šta sam hteo da kažem sa IS1 I IS2? Pa nemam baš Bog zna šta da kažem. Kolika je struja IS1 ako vodi IS1? Struja primara. A struja primara vam je približno struja primara idealnog transformatora. Dakle, ovo vam je približno IP. Je približno struja primara idealnog transformatora. Razlika je samo struja magnetizacije. To možete I sami da zakrijete. Prema tome IS1 će da ide ovako, kao struja primjera, N I0 na N I1, N I0, N I1. Izvan tog intervala vremena, S1 ne vodi, njegova struja na nuli. Evo ga ovde, N I0. IS2, potpuno ista priča, samo što je IS2 minus IP. Dakle, ovo flipnemo naopako I opet dobijemo istu stvar, n I 0, n I 1. Saberite ove dve struje I prepolovite ih, dobili ste ulaznu struju. Ulaznu struju koja je visual thinking. Ova struja, za razliku od ulazne struje, vrlo može da se meri I vrlo lepo izgleda, vrlo je lepo definisana. Ulazna struja nije lepo definisana zbog kondenzatora, zbog ripla napona I zbog različitih kapacitivnosti. Što mislim da sam vam više nego detaljno objasnio, ko hoće da razume, ima mogućnost da razume, ima mogućnost to da nauči da mu bude jasno.
Struja kondenzatora, kao mnogo puta do sada, to vam je neizmenična komponenta struje kalena. Dakle, to IC vam je jednako IL minus IL srednji. Nemam šta da filozofiram, samo ću da ucrtam i da označim karakteristične vrednosti i još nešto imam da vam kažem i time smo završili sa Hauge bridge-om. Mislim da je kompletna obrada ovog Hauge bridge-a, dakle nemam nikakvih problema. Ovde je I1 minus I0 sa 2, a ovde će vam biti I0 minus I1 sa 2. Ok. Šta mi znamo o I0 i I1? Dakle, to je ono što je ostalo da vam kažem i idem sa časa. Znam, kao mnogo puta jeli do sada, da mi je I0 plus I1 jednako 2 i out. Zašto? Ampere second balance, dakle, to je od IL srednje jednako I out. S druge strane, znam da je I0 odmah ću da napišem šta je. Napisat ću koliko je I1. I1 je jednako I0 plus N pola V in, znači, ajde, bude ovako, N pola V in minus V out. Dakle, to je napon na kalemu ovde, puta DTS kroz L. Malo nisam na uobičajen način napisao, međutim, potpuno je jasno šta je. Dakle, napon na kondenzatoru puta DTS, napon na kalemu puta DTS, to je flux linkage, pa ga podelite sa L i to vam je priraštaj struje. To je to. Iz ovog sistema dve jednačine sa dve nepoznate dobijete koliko je I0, dobijete koliko je I1, zadato I out. I dobit ćete, naravno, da vam je I1 jednako. I out plus D sa 2FSL N pola V in minus V out, a da je I0 jednako I out minus D sa 2FSL N pola V in minus V out. Što nije big deal, dakle to možete lako da izvedete. Ok, i ovo je prilično komprehensiv obrada half bridge konvertora. Mi smo se oslonili u analizi na prethodne konvertore, ali u ostalom to je i smisao predmeta, da vi malo po malo napredujete, ne možemo stalno ringe raja da radimo. Dakle, moramo nešto malo naprednije. Dakle, to je to. Kompletan dijagram, čekajte, ovde da završim, ovde da završim, ovo je gotovo. Čini mi se da su dijagrami potpuno kompletni. Ok, bit će mi žao da obrišem, ali to je to. Važi, gotovi smo sa... E da, ovo je otprilike kraj DC-DC konvertora, mada nije baš. Imam još jednu teorijsku priču da vam ispričam posle gubitke u konvertorima. Dobro, neću da stavljam tačku, još uvek završit ćemo sledeće nedelje. Mislim, konverter, DC-DC. Ok, kraj.